slušajte, teško je loptu kontrolisat, živa je. Pod broj 1, pod broj 2, malo brži protok lopte. Dakle, malo brži protok, bolja rotacija i nemojte bez kombinacije, nemojte pravi završnicu. Idemo na pas, zadnji pas i da završimo. Nemojte setati da šutiramo bez veze i trošimo lopte. Moramo malo agresivnije u odbranu odigrati. Jel u redu? Luča, više probit bol, znači više bol i ne boj se, Tarik, nemoj bivanje